Riša, šta ti treba, bre? Vidi, ovo je za kosu, samo ovo je za lice. Ajde, beži, bre, molim te. Vi niste normalni, majke. Koji će ti kurac, bre, to sve? Mleko za telo, Subrina, balsam... Subrina? Balsam za kosu, to je to. Šta će ti više, bre? Daj, bre, tamo... A imam ovde maska, ovo je so. Ovo je so za kosu. Znaš šta, to, samo to, 15 kila, samo to, bre. Pravosti. Sa osvežim jednom. Ma neću, beži. Jedno ti je sasvim dovoljno, bre. Na minimum svedeš to sve. Samo ćemo da treniramo. Pa šta će da trenirate? Samo plivajte. Idemo u teretanu, svi zajedno. Daj, bre, molim te, u teretanu, bre, plivaj samo, rokaj mi leva, da vidiš gde se... Nemaš ništa bolje od... Rokaj mi leva. Od ovaj, plivanja. Svi... Da li smo se spakovali? Se angažujem. A? To se dole malo kabelu. Da li smo se spakovali? Dole pa zanesi do dole u kabelu. Ovako. Ne, ne, ovako. Ovako. Kako radi? Da li ste svesni? Da li ste svesni? 2012. biti smo sve da. Ona već kolena boli.